pitate gde su studenti nestali? Tu smo. Samo radimo tiše nego ranije. Mesecima smo bili na ulicama i bili smo masa. Onda ste počeli da pitate gde smo. Nismo nestali, nismo stali. Borba se promenila. Sada pišemo ono što ćemo braniti na ulici. Sada se spremamo za izbore koje smo tražili. Sada stvaramo mrežu ljudi koja će ovu zemlju okrenuti ka pravdi. Ovo više nije samo protest, ovo je priprema. I zato nema nazad. Pravimo mrežu širom Srbije. Vidimo se 28. decembra. Dođi, potpiši, pridruži se mreži.